Dobar dan svima, moje ime je Ljiljana Vukotić, a vi ste na Istorijnom kanalu. Današnji stream započinjemo sa temom o neljudima. Šta mislite o njima i da li ste se susreli sa takvim osobama u životu? Moje mišljenje o neljudima naravno ne može biti lepo nikako, ali ipak ti neljudi opet ostaju u mom sećanju kao podsjećanje na to da ne ličim na njih i da ne idem njihovim putem i da ne sledim njih uopšte. Zato što ti neljudi zapravo, oni su u meni zalučali život. Znači ima ih više i jednostavno oni su prosto iz njihove zlobe činili to i čine i dalje i činit će i dalje, iako su oni prethodni tamo gde su bili, mada to je isto. Zabadali nožu u leđa, konstantno. I sad mi recite, kako ja mogu ili kako vi možete nekome da verujete ko se tako ponaša prema vama? Ja ne mogu. Ja zaista ne mogu da verujem i pritom ne zaslužuju to uopšte, niti će dobiti od mene nikakvo verovanje, poverenje, posebno ne, oni su prokuckali odavno. Kako oni tamo, tako vi ovde. Oni to ne zaslužuju jer jednostavno, evo, nisam samo ja taj slučaj, bio je slučaj i moj otac. Mnogo neljudi je bilo među njima, da je to strašno. I moja majka sada. Znači jednostavno, kao neka zla kob, bukvalno. Kao neka zla kob da svo troje, bukvalno svo troje, da imamo bukvalno iste neprijatelje. I da jednostavno ti neljudi naravno čine za sebe, za svoju korist, ali za nas čine veliku nepravdu, ali nema veze, svi ćemo pred Boga stati i jednostavno pred Boga smo svi isti, ne možemo ovdje biti, svi smo niko i ništa zapravo, ali neko da kaže, ja pa vidiš, on je takav, ali ovo, ne može. Znači svi kad napustimo ovaj svet, staćemo pred Boga i neće nas pitati za koga navijamo i šta volimo, ne, nego za naša dela i nedela. I što se tiče tih neljudi, ima ih dosta. Ima ih dosta i jednostavno dajem primjer, danas je moja majka se čula sa jednom ženom i odmah je počela, pa znaš, nije njoj lako, pa nije ovako. Pa kada je upitala za mene, za broj mojih operacija, ona neće da čuje. Ljiljana je glupa, po njima je Ljiljana glupa i Ljiljana nema pojma i Ljiljana je ovakva i onako, nema veze. To Bog se čuje, se vidi i zna. I kada sam bila na pulmologiji, kada me je glavna sestra pitala da li imam prijatelji ili rođake, navodim rođake, ja sam rekla da su svi pomrli i to je živa istina. I ovo što je ostalo, to su neljudi.
jer jednostavno to je tako kako je i oni se promeniti neće, to je sigurno. I jednostavno to je njihova bruka, nije moja. I drugo, ne treba trošiti ni vreme, ni nerve na takve. Ponekad nisam egoista, daleko bilo, mada imam ih u životu, nažalost, ali treba gledati sebe. Ponekad. Samo ponekad. Ali ja to ne mogu. Jednostavno ne mogu, to je jače od mene i nisam takav tip osobe, a dok su neljudi takav tip osobe. I jednostavno s ovim ću da zaključim da ako imate neljude oko sebe, držite se što podalje od njih, jednostavno ih ignorišite i gledajte da vama bude bolje, ne njima. Jer oni se tu zloupotrebe. Naravno uz vašu pomoć i ide u njihovu korist, a to nije dobro. Tako da čuvajte sebe i gledajte da vam život bude smiren, a ne da vam bude pakao. Eto, toliko za danas. Hvala vam što ste slušali. Ako Bog da, čućemo se sa nekim novim streamom, sa nekom novom temom. A do tada veliki pozdrav, mir vam i zbog.